Treća rad. Hvala. Vi ste treći sagovornik, sa koleginicom sam razgovarao. Da, da. I sa još jednim vašim kolegom. Da. Dobro, ovo treća sreća, možda ćemo da dobijemo i one, da tako kažem, najbolje informacije o tome kad će asfaltiranje. Možda. Trenutno se nalazimo u fazi izrade ivičnjaka, koji bi trebalo da se završi u narednih dan, dva, i završetku ograde na mostu. Znači, danas je, će biti kompletna ograda nameštena, utegnuta, od sutra se kreće sa farbanjem, sa zaštitom i tako dalje. Asfaltiranje, po nekim informacijama, bi trebalo da bude otprilike za nekih 2 do 3 dana. Znači, do kraja nedelje bi možda i mogli da očekujemo da će da bude asfalt na mostu. Dobro, ajmo redom. Izolacija je postavljena, koliko se razumem, ograda postavljena, rade se ivičnjaci. Jeste, ivičnjaci bi trebalo, znači, eventualno sutra najkasnije da se završe i onda možemo da očekujemo nakon toga asfalt na mostu. Znači, ostaje samo još ovih 5 metara uklapanja sa leve i desne strane mosta u ulicu, to je znači to bi trebalo isto takođe sutra da se radi. Eventualno dan, dva i tu ima posao, znači nakon toga možemo da očekujemo asfalt. Bože zdravlje, četvrtak. Četvrtak ili petak. I onda u petak da krenu automobile. Tako je. Eto, vidite kako sam ja znao da će treća sreća biti zaista. Kako se zovete? Nebojša Đukić. Vi ste ovde? Šef gradilišta. Jedan od šefova gradilišta. Evo ruka, Nebojša, radite odlično, hvala vam puno. Hvala i vam. Malo vetar ovim radnicima, ali služilo vas je vreme. Dobro je, bolje je nego što je bilo. Imaćete do petka, smo vam obezbedili lepo vreme. Hvala lepo. Hvala vama. Srećno. Srećno i vama.